Ne može nijedna noć da prođe u miru i harmoniji kada su učesnici elite u pitanju. Drama između Marije Malivuka i Ivana Marinkovića počela je kada je Malivuka otkrila da je pre nekoliko godina pijanog Marinkovića pokupila i dala mu 100 evra, koje je, kako ona tvrdi, nikada on nije vratio. Nedugo nakon te sporne izjave za crnim stolom usledio je sukob u sobi koji je kulminirao i fizičkim okršajem. Nećeš nikada da staviš ruku na mene, rekla je Malivuk. E baš ću uvek da stavim, rekao je Marinković. Ko te je guzio? Pitala je Jelena. Mrš bre u pičku materinu, odgovorila je Malivuk unestići se u lice Marinkovićevoj ženi. E, pomeri se, ovde možeš da stojiš, rekao Ivan, pomerivši Malivuka dalje od svoje supruge. Nemoj da kradeš po realitiju, kleptomanko, rekla je Jelena Mariji. Alo, pomeri se od mene, vikao je Ivan pokušavajući da se odbrani od udaraca Marije Malivuk. Prekini da radiš to odmah, vikao je Lepi Mića, dok je obezbeđenje brzo pohitalo da prekine napade Malivuk. Prekini da me grebeš, budalo jedna bre, vikao je Marinković.